Nastavljamo sa razgovorom u studiju učesnici festivala savremene srpske karikature u našem gradu. Još njih, naravno, u našem studiju, a u pitanju su gospođa Ceca Krstić. Dobroveče i dobrodošli. Hvala, bolje vas. I gospodin Goran Ćeličanin. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našli. Dobili ste specijalnu nagradu za karikaturu našeg Mirka Bajića. Da, bio mi je velika inspiracija, moram da priznam. Lako ga je bilo nacrtati. Kada je kod lakog crtanja, mi smo razgovarali već sa vašim kolegama, baš kada je u pitanju gospodin Mirko Bajić, šta je to što je toliko inspirativno u njemu? I lako kada se crta, da, lak karakter ili težak karakter, o tome smo pričali. Mlađi ljudi teže crtati, stari ljudi su već formirani prosto, mislim da su se kod njega uhvatila više za brkove i za sam karakter, ne znam, kad radiš karikaturu, sam odrediš šta je to kod čoveka, što će biti nešto najizražajnije na licu ili na crtežu. Što se tiče samih političara, koliko su, oni su prilično atraktivni kod ljudi koji vole da pogledaju karikaturu, pa koliko vodite računa da napravite, ne znam, karikaturu nekog određenog političara ili estradnog umetnika, šta je ono što najviše volite? Ja, rukovodić, pri radu, radeći u stvari karikature, ja uopšte ne vidim ko sa čime bavi. Onda kažem, više hvatam neki karakter kod njih nego što mi je bitno. A moram da priznam da zadnje vreme ne volim političara da radim. Ovo je izuzetno zato što je konkurs bio takav, ali skoro sve sam ih nacrtala, tako da su mi sad neke druge ličnosti interesantne. Koje su to? Estrade, svetskih, trenutno radim ciklus naših najvećih humorista. Prosto glumci koji su obeležili ceo naš neki život, glumu, i tako. Jer ima onih koji se uvrede na karikaturu kada uradite, jer ima tih sujetnih ljudi koji ne ima, brine. Ima, jako mali broj, ali ima, prosto vas jure da ih nacrtate, misleće da ih vidite drugačije, ali kad vide sebe u crtežu, oni se preraze i prosto ne pristaju da budu to što jesu. Jer ima nekih karikatura koje nisu objavljene baš iz tog razloga ili... Ne. Danas je malo prostora da se objavljuje, ali svako rado voli da se vidi u karikaturi. Odnosno, on voli da vidi sliku onoga što vi vidite u njegovim crtama. Tako da je vrlo interesantno i mnogi traže da se crtaju. To niko ne kaže nemojte meni. Što se tiče treće nagrade na ovom konkursu, dakle, u pitanju je Subotica kapija Evrope. Kako ste vi to nju videli? Dakle, vi ste oslikali karikaturu na ovu temu. Dakle, bilo je tri teme. Da budem iskren, karikatura je stara par godina i žao mi je što je ispala u neku ruku, neko proročanstvo, nešto, ispale naslućivanje nekog vremena, možda je tu njena veća vrednost, nažalost, ali je urađena, to je neki moj lični stav o svemu što se oko nas dešava, o svim tim nekim otvaranjima, zatvaranjima ili ne znam kako već to zovu, pregovaračkih nekih sledećih koraka i tako dalje, i tako sam ja i nacrtao tog nesretnog Srbina koji je obučen u tu nošnju koja je karakteristična za moj kraj odakle dolazim, okolina Kruševca, i to je taj neki mučenik koji sa povećanjem barijera lagano postaje balerina, od tih opanaka postaju te baletanske patike. Nažalost, evo, ispalo je da je ta karikatura baš sad bila najaktuelnija u toku konkursa i ona je bila nagrađena. Kada su u pitanju crtanje tematskih karikatura, je može tako da se kaže, ajde sad ovo je nastala slika, da li ste vi na neki način i vizionari, vidite nešto što drugi ne vide unapred, dakle, da li mi možemo sada da kažemo šta će biti na nekoj karikaturi vašoj, što će možda za 3 godine biti aktuelno kod nas? Pa mi u karikaturi, kao svaki likovni umetnik, dajemo svoj stav, svoje mišljenje o nečemu što je bilo, što jeste i što mislimo da će biti. Tako da u tom nekom smislu jesmo mi neko ko proriče sudbinu. Sad, sviđalo se to nekome ili ne, koleginica kaže, Ceca, da ima ljudi koji se ljute ili ne ljute, prija im ili im ne prija. To jeste svrha karikature. Karikatura nije crtež koji treba da pokaže da li neko ima klempave uši ili krive noge ili tako dalje. Ona mora da uđe u karakter i da se bavi suštinom stvari. Ako je ta suština nešto
čije mi uzroke sagledavamo sada, a posljedice će biti za 2 godine, onda je karikatura uspešna. Onda smo uspjeli u tome što smo hteli. Ovo je zaista uspešna karikatura kada je u pitanju ne da se pokaže ono što smo hteli, nego nažalost nešto što smo dočekali kroz neku, kroz nešto što ste vi nacrtali pre nekoliko godina. Što se tiče shvatanja karikature, portret manje više ljudi uglavnom shvataju ili ne, ili dopada im se ili ne dopada. Šta je kod tematskih karikatura? Da li ljudi na različite načine mogu da shvate ovu konkretnu karikaturu? Pa naravno, moj cilj recimo i jeste da ljudi na različite načine shvataju moj crtež. Znači ja pred ljudi iznosim crtež koji je moje mišljenje, a kao u životu što se dešava, ljudi reaguju na moje mišljenje različito. To je samo moje likovno oblikovano mišljenje. Vaša sloboda u izražu. Naravno. I kad je na zadatu temu reagujemo shodno svom obrazovanju, kulturi, temperamentu, širini nekoj, i tako i ta tema onda obuhvata više ili manje ljudi koji razmišljaju o toj karikaturi na različite načine. Ima li naručenih karikatura? Da, ima. Ima, mada sad sve slabije. Ne znam u kom smislu mislite naručena. Da neko poruči karikaturu sebe, supruga. Da. Čak baš skoro imala naručeno da je muž naručio za svoju mladu ženu karikaturu kao poklon, jer ona to želela, eto on je na taj način obradovao. Da, ima ili prijatelj ili tako. To, ljudi vole to. Posebno vole kad je besplatno. Kada dobio na poklon. Naravno, kada dobio na poklon. Radili smo za Noć muzeja u Beogradu godinama. To ljudi su u stanju da čekaju po 5 sati u redu da bi dobili portret karikaturu. Tako da zaista vole, ali situacija u zemlji je takva da ne mogu da plate. Tako da smo u istoj situaciji mi i oni. Inače, ljudi vole to stvarno. Ima li dovoljno prostora i da li mislite da ste dovoljno zastupljeni kao karikaturisti sa vašim radovima u medijima, u novinama? Obično je odvojen jedan mali deo za karikature. Pa jeste trenutno manje, internet popunjava dosta veliki deo od toga, mislim da medijski sad, jedino kad se desi neki skandal pa se onda, inače, da li ne znam da li smem da kažem, prosto postoji i cenzura relativno danas, može kao neko ranije vreme, to se možda ne primećuje, ali ljudi koji rade u novinama znaju da ipak postoji jedna tajna cenzura, prosto da kažem, što se tiče političke karikature. Što se tiče portret karikature, tu nema problema, na to niko ne reaguje nešto posebno, tu ne zakačinjete nikakvu situaciju, politiku, prosto se bavite samo fizionomijom i ličnosti te neke osobe, to je benigno prosto u karikaturi. Pa se nekako je lakše prihvata. Naravno. Vaše mišljenje? Pa nažalost, ja sam jednom u razgovoru s vašom jednom koleginicom rekao, ja ne daj Bože da dođe vreme da mi karikaturisti moramo da plaćamo da bi se pokazalo to što crtamo, ja bih morao onda da finansiram to i da dajem, da plaćam, jer biti karikaturista to je životni stav, to znači na taj način razmišljati i nismo dovoljno, naravno uvek ću da budem nezadovoljan u tom smislu, a posebno je danas takvo vreme, vi imate vodeće novinske kuće u zemlji koje uopšte ne plaćaju karikaturu, sveli su broj zaposlenih profesionalnih karikaturista na minimum i stvarno su došla vrlo, vrlo teška vremena za karikaturu. To nije samo slučaj sa srpskom karikaturom, to je svuda slučaj. Sa ekspanzijom ovih drugih medija je napravljen veliki udar na karikaturu, što ne znači da mi ne treba da radimo, videće će se to negde. Negde taj neki stav ljudi to hoće. Previše je nametnutih mišljenja koje se drugima serviraju kao nešto bez opcija. Karikatura je nešto drugo. Karikatura dozvoljava da razmišljati drugačije. I to je njena budućnost. E sad, što nema dovoljno prostora, što karikaturisti nisu adekvatno plaćeni, to je neka tema, to je neki kamen koji mi guramo uzbrdo. Sad je pitanje ko je koliko voljan i jak da to gura uzbrdo. Nametnuta mišljenja kada je u pitanju strip karikatura ili neke određene teme, da li ih ima kod vas, evo konkretno? Pa ne. Ne dozvoljavate to ili naravno, nema ni pokušaja? Naravno. Znate šta, baviti se karikaturom znači
biti obrazovan u jednom smislu likovnom, znači to mora da liči na nešto, dobar karikaturista mora da bude prepoznatljiv sa svojim stilom, da ne liči ni na kog drugog, mi međusobno zna se koji je portret uradila Ceca Krstić, koji Konstantin Grosu, zna se koju je karikaturu radio Goran Ćeličanin, na koju Aleksandar Blatnik, znači svi imamo svoj rukopis i izgrađen neki svoj profil u tom radu. Jer se prepoznajete bez potpisa? Da. U 99% slučajeva. I to je ono što karikaturu čini, i pored svega tog likovnog obeležja je i autocenzura. Autocenzura podrazumeva otpor prema nametanju. Može da bude nametnuta tema, ali ne može da bude stav. Mi nismo izvođači nekih likovnih radova, rečeno je nacrtaj takav i takav. Ne, mi moramo da imamo svoj stav i mi crtamo ono što smo mi smislili i onako kako mi mislimo o zadatoj temi. Pretpostavljam da vi sa takvim problemima i problematikom se ne susrećete, ali ste rekli manje baš crtate karikature političara. Možda iz tog razloga ili ne? Ne, ja se šalim, oni ništa ne plaćaju, pa ne plaćaju ni tu karikaturu, tako da, mislim, prosto sve sam ih iscrtala i više nemam neki motiv da radim. Jer se menja karikatura pojedinih likova iz vremena u vreme, dakle, da li napravite neku novu pa da oni izgleda sasvim drugačije? Da, može u nekoj drugoj situaciji, ali kažem, dosta sam iscrtala, izazov je neko novi kad se pojavi, da je tu neka jaka ličnost, ali došlo neko vreme prosto da meni to više nije interesantno, da je ili manje interesantno. Mislim da postoje neki drugi ljudi u umetnosti, u filmu koji su obeležili i to je meni pozitivnije gledanje. Ovde je Bata Živojinovića, Nikole Simića, mnogi plejade divnih glumaca koji su meni i koji će ostati za sva vremena, a političari se menjaju. Eto, kako komentarišete estradu? Mislim, oni su već, nekako mi se čini, neki pojedini likovi i sami karikature. Da, ali ne bavim se folk estradom uopšte, znači oni mi uopšte nisu tema i ne ulaze u sferu mog crtenja. Znači, to je više svet filma. Znači, kažem, od Duška Radovića, pa evo, ne znam koje ime bih navela, od glumaca koji mene zanimaju, a koji su obeležili moj život, je život mnogih nas. Eto, to je nešto što, gde ja dajem sebe i gde hoću da to nešto ostane. Koliko vam znače ovakvi konkursi koji se organizuju? Pa to je izazov, za mene to je veliki izazov. Možda ne bih radila neke ljude, ali eto, to te prosto povuče da i to nešto drugo uradiš i eto, u tom smislu. Je to mogućnost da se sretnete, da razmenite neka iskustva nova? Upravo to najviše. Malo pre sam rekao da stvarno malo prostora ima za karikaturu, malo šansi da se to što se objavi i nagradi materijalno i tako dalje. I ono što je najveća vajda, najveća korist nama karikaturistima je to da učestvujemo na konkursu, da eto, negde ako budemo nagrađeni ili pozvani, budemo i prisutni, da se družimo međusobno i onda je to najveći dar. Meni lično, evo prvi put sam u Subotici, osim ono što se kaže u prolazu kad je čovek, i to je meni najveće bogatstvo. Taj deo nagrade, znači sve ova nagrada i ovo gostovanje kod vas, hvala vam, i ta šansa da možemo da pričamo o karikaturi je meni mnogo značajniji i veći deo nego onaj, recimo, novčani deo nagrade koji se uplati. Tako, nagrada bude ili ne bude, idemo dalje, živimo dalje, ali konkurs ostaje i ostaje to druženje. Kao razmena mišljenja, kao upoznavanje novih ljudi, novih prostora, što nam koristi za dalje karikaturu. Svakako, ja se nadam da ćemo se videti sledeće godine na drugom festivalu. Da, nadam se, naravno. Učestvovaćemo sigurno. Da. Ako budemo dobri ove godine, dovoljno za domaćina, interesanti, evo, već čujem najavu da će do godine ovde biti jedna mini kolonija gde će 2-3 dana da se crta i tako dalje. Da ne otkrivamo sve. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vam.